Вальний господине. Чекай, глентай да иде. Основ се вође. Вође вама. Назив, па мало причекај. Зар не видиш да господине имају нека посла? Е, ти лопово, један дошо се ће треба. Istina, Bog vođe nema kuruza, ali ima nešto drugo, jazo. Jadna li ti, prežalostna majka tvoja, pa zar izjesti čitavu nju kuruza, pa ne zaslati s paligrafom. E, to bi bilo Bogu plakati. Dobar dan, glavati velevlažni carski gospodini, sluga sam pripokon.